Čigo, ja sve u svemu, na odnosu na vrijeme, kako je bilo i to, nema za šta ja, brate, žalit, griota mi je se žalit, onaj, ali dobro, ima dobru posjetu. Ne znam sam šta bi to reći, malo je bilo rizično je i praviti koridu, svak mi je rekao, znaš, uteka si daleko, onaj, zbog kiše, zbog nevremena, ali evo, Bog dragi, da, danas, brate, ja ne znam sve u svemu šta reći. Čigo, ja ovo je pre zadovoljno vrlo, jer na ovo doba godine i na ovo vrijeme, evo vidi se istav iza mene, šta ja znam, dobre. Zima dolaze, ima ljudi dosta, ovi bikađija nas, koji hoće da vide, hoće li vola zimiti ili neće. Onaj, probat će, šta će, ali ljudi su korektni, šta ja znam. S čovjekom se svaki mora dogovoriti, ako je čovjek, ako nije, nemo dalje šta razgovarati i to je to. Čigo, ja dragi, najprije pozdravljam tebe kao kameramana i pratiš ove koride. Nema se šta reći, tebi svaka čast. I pozdravljam sve brte koji su dobro došli iz Dalmacije, iz Bosne i nema šta. Hvala im brte puno i vidimo se do sljedećeg puta.